Ne možete vi da budete svetski prvaci, da spavate. Spavate 5-6 sati, šta više treba da spavate? Spavat ćete kad budete u penziji. Penzioneri mogu da spavaju. Ako niste u penziji, nemojte da spavate. Šta nas sprečava da budemo bolji nego što jesmo? I nemoj niko da mi kaže da je najbolji moguć. Niko nije tako dobar kako bi mogao da bude ako se još potrudi. Probudite se veseli i recite, evo ga, još jedan dan. Imam šansu da uradim nešto. A ne, kad se završi dan, hvala Bogu, još jedan se dan završio. Da li imaš ti ograničenja u svome srcu? Da li imaš ograničenja u svojoj volji? Da li činiš sve što je do tebe da bi rešio problem? Da li se svakoga dana, do poslednjega toma svoje energije, boriš za sebe, za svoju porodicu? Gradski odbor Demokratske stranke Pančevo danas obeležava 17 godina od atentata na prvog demokratskog premijera i drugog predsjednika obnovljene Demokratske stranke, dr. Zorana Đinđića. Nažalost, 17 godina kasnije, danas je Srbija daleko od jedne moderne evropske zemlje kako je Zoran gradio. Danas, kao najdominantnijeg političkog aktera u ovoj zemlji, imamo čoveka koji se po sopstvenom priznanju napio sreće kada je Zoran ubijen, a danas se često poistovećuje sa njim, što dovoljno govori samo po sebi. Kada se uzmu neki od parametara, dakle, kojim se meri koliko je neko društvo demokratsko, dakle, vladavina prava, nezavisnost institucija, sloboda medija, dakle, danas imamo situaciju gde su institucije apsolutno razorene, gde se svako ko podigne glas protiv aktualnog režima biva etiketiran, zalepljen na naslovnici tabloida, danas, dakle, je pravda selektivna. Pored toga, dakle, imamo ucene, pretnje, politička zastrašivanja, povremeno i prebijanje političkih neistomišljenika i sve to zajedno, dakle, ukazuje da je Srbija danas daleko kod jedne moderne, demokratske i evropske zemlje kakvu je upravo gradio Zoran Đinđić i Demokratska stranka. Ali s druge strane takođe predstavlja jednu obavezu da se zapravo da Demokratska stranka nikada ne odustane od te vizije koje Zoran ima. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam nameru da još živim u budućnosti.